Odluka. 30. juna 2010. godine Mashable je odlučio da pokrene nešto što se zove Social Media Day. I ideja je bila da se napravi dan kad će onako da se, da kažem, slavi. Neka nova dostignuća u oblasti digitalnih tehnologija, društvenih mreža i generalno uspjeh koji društveni mediji, novi društveni mediji još uvijek, nažalost, to uvijek onako komentarišemo koliko vremena je potrebno da prođe, odnosno koliko godina trebaju da napune prije nego prestanu da budu novi i postanu samo društveni mediji. Kakav utjecaj imaju na naše živote, šta mijenjaju itd. itd. Želeći da idemo onako u korak s vremenom, mi smo prihvatili tu inicijativu i kao što većina ljudi ovdje prisutni iz nas, obzirom su se družili prošle godine u ovo vrijeme, odlučili smo da za Social Media Day napravimo jedan događaj u Crnoj Gori kako bi to obilježili i na neki način pokušali da i mi malo pričamo o tim stvarima. E sad oni nisu imali baš mnogo sluha vezano za vrijeme i ne znaju kako u Podgorici izgleda 30. jun i da su ljudi tad na moru i tako dalje, ali dobro. Nema veze, a ne dele da nas to tek da ne pričamo. U svakom slučaju, danas imamo sreću i čast da čujemo čovjeka kojega, iako pokušava da mi uzme hleb iz usta, to ću objasniti, moram da priznam da je jako, jako dobar predavač. Nikola Jovanović je čovjek koji se bavi ljudskim resursima, društvenom odgovornošću, sada polako pokušava da kažem da zaplovi u vodu društvenog preduzetništva, uz to je blogger, ja jedna od omiljenih tema o kojoj je juče govorio na TEDx događaju koji je organizovan u Zemunu, jeste obrazovanje. I priča o tome kako moderno obrazovanje je u strašnom problemu i kako fakulteti ne valjaju više ništa, kako mi profesori pojma nemamo što nam treba ostaviti bez posla i tako dalje. Obećao mi je da nas neće puno o tome da priča, a posebno što ima i mi studenta tu, pa makar da je u tome. Ostatak toga, čime se bavi, gdje radi i tako dalje, će ostaviti njemu da priča kroz priču i naravno da ne zaboravimo onu ključnu odrednicu, to je da je brat grobar, to je možda jedna najvažnija stvar. To moram zbog pojedinog dio publike da objasnim, bit će mi ovo mnogo draže. To je brat grobar i dobro izvod. Pošto je bilo čudno do duše da ovaj, nakon svega toga što on zna, vjerojatno prati ovaj blog koliko... ajde, neću da koristim nikakve ovaj, pogane reči, koliko negativno govorimo o sistemu obrazovanja ovaj, u celom našem regionu. Pa je bilo čudno što sam se poznao, ali očigledno je to grobarstvo za i pobedalo. Dobro, to je dobro. No da se ja predstavim, pošto sam video da su me predstavili kao, jel da, Twitteraša, blogera, Pećko pivo i tako dalje. Ko sam ja u stvari? Ja sam rođen 1980. Dakle, pored sam toga sam debel, sam i mator, jel da? Iz Peći sam. Inače, dakle, raseljeno lice sa Kosova u Beogradu. I relevantno šta sam radio do tada, recimo kad sam došao u Beograd, jedna od mojih, mislim, došao za vreme bombardovanja, samo na dva šarca, tri majice, htjela da upišem faks, jer tad telefoni nam nisu radili, pa nisu mogli da znamo kad su upisni rokovi i sve to, pa sam samo došao kao da to vidim i ostao, jel ve? Ono tužna priča, dva šarca, tri majice, to je tako. Htjela sam da upišem fakultet političkih nauka, inače, žurnalistika me zanimala, htjela sam da upišem u isto vreme i razmišljam da li to ili organizacione nauke fond, zato što me IT zanima. Ali su me odbila oba faksa, ali moja frustracija ne ide odatle. Odbili su me zato što su mi rekli, završit će se bombardovanje, vratit ćete vi na Kosovo, upisat ćeš u Prištini itd. Kao da bi ja studirao u Prištini inače. Ali kao, eto, onda sam upisao privatni faks, bankarstvo financije, što me u životu ne zanima. Ali sam upisao jer je ovdje privatni faks, lepo firmu, nisam morao da ga plaćam, super. I to je za me primjer. Ono što je dobro, što sam dobio jako dobro na tom faksu, je što je na faksu postoji ISAC. Vidim sad poster, vidim da se osniva ponovo u Crnoj Gori, jako mi je drago zbog toga. Ja sam bio u generaciji koja je nažalost ugasila bilo ISAC Crne Gore tada, to jest sve lokalne kancelarije u Crnoj Gori, a sad mi je drago da se ponovo to osniva. Nemoj tako da me gledaš mi polo, molim te.
nisam ga ja ugasio. I sad, apropo obrazovanja, mene to nije interesovalo, pa sam ja malo tu miskulirao, završio sam neku prvu godinu i nije me to previše zanimalo. Ja sam napravio nešto što se ja zovem self-curated learning, ja sam odabrao teme koje mene zanimaju. Skonto da o tim temama ne mogu ništa da naučim na faksu, pa sam tražio to nekog drugo. Počeo sam da radim već sa 20 godina, nepuni 20 godina, 19 imao tada, ja već početkom 2000-te. Delom zato što sam morao, jer sam bio raseljen u lice izbjeglica, delom zato što sam hteo, jer me to zanima. Sad, meni je tada san bio da ja budem neki dizajner, da imam svoju marketing agenciju i slično. Tu mi nešto, nije mi se baš nešto to dojmilo previše, pa sam odatle prešao, napustio sam posao u jednoj advertising agenciji u Beogradu, prešao u Vladu Srbije, u Đinđićevu Vladu. Da mi se zvuči fancy, ali u stvari sam bio u agenciji za unapređenje državne uprave, radio papire, štampača i slično, stažirao tako reći, ali tada smo šefica agencije za unapređenje državne uprave rada videla nešto u meni, ili je zato što je još tu zaposlenih bilo drugara se Taša Lajsakovaca, pa su joj oni rekli, je, on je kao cool. Pa mi ona malo pomagala, uvodila mu te projekte koji zradi, pa sam ja tučio malo o procesima kako se unapređuje razvoj ljudi unutar državne uprave, kako se postavljaju procesi, procedure i sve ostalo. Tu sam to batalio, pošto za sve to vreme nisam ja napuštao faktus, samo se nisam pojavljivo tamo previše, što sam isključio u IC kancelariju, putao po konferencijama i slično. Za sve to vreme sam bio full time u ISEC-u, imao je tamo i neke kao funkcije, radio. Napustio sam taj posao u Vladi Srbije jer smo od 2003. organizovali tu ogromnu najveći internacionalni kongres ISEC-a koji se godišnje održava, tada je bio u Beogradu na Koponiku, pa sam to godinu dana full time radio. Onda sam nakon toga se zaposlio u stalnoj konferenciji gradova i opština. To je asocijacija lokalnih vlasti u Srbiji, dakle organizacija koja stoji između lokalne samouprave i centralne vlasti. Tu se isto bavio IT-em i tu se bavio od bukvalno vađenja papira i štampača do formiranja radne grupe za ICT unutar u opštinama Srbije. Tu su bili neki eksperti iz velikog broja opština u Srbiji, pa smo pravili tu neku radnu grupu da izdignemo ovde IT na malo više nivo u Srbiji, u opštinama u Srbiji. Dve godine sam tu bio otprilike, negde kad je već trebalo da poraste malo tu organizaciju, dobijem neku zbiljniju poziciju. Ja sam odlučio da ne želim da se bavim IT-em. IT je super, to je, uvek mogu da jedem playbill od IT-a zanatnije. I znam malo o dizajnu, znam malo o postavljanju mreža, to će uvek trebati šta god da se desi sa mnom. Ja sam odlučio da hoću nešto više da radim. I onda sam aplicirao, dakle, podsjetit ću kao neko koji je završio samo jednu godinu fakulteta, aplicirao za posao u Microsoftu, kancelariji za Bliski istok i Afriku u Istanbulu, za posao za koje je bilo potrebno, zahtevano je bilo završen masters, idealno neko ko želi da radi nekada PhD, da to budu unutar Microsoft, oni su imali tu neku foru tezu da prikupe veliki broj PhD kandidata širom sveta. Mislim, ja se aplicirao, pojedin što sad da probam, mislim, šta me košta i mislim, meni to malo glupo, zašto ta pozicija nije zvučala tako. Tadašnja menadžerka mi je pozvao telefonom, ćete da vidi koji je to kreten koji je aplicirao za ovako nešto, da on zna da čita u stvari. Ispostavilo se da je ona Egipćanka koja se svidjela ta moja priča, u stvari koju ona vidjela kroz CV, i onda to što je čula još, jer smo kao slična priča i ona je došla iz NGO sektora, ali mislim, pozicija je bila Community Affairs, odnosno Corporate Social Responsibility Microsoft, i onda sam proveo nekih godina i po dana sjajnik u Istanbulu, vodeći fond od nekih 2 miliona eura, 2 miliona dolara u stvari za projekte edukacije ugroženih grupa na teritoriji Bliski istok i Afrika, što je u Microsoftu od Pakistana do Južnoafričke republike. Tu sam imao prilike da radim na gomili projekata i da sarađujem sa najrazličitijim vrstama ljudi i organizacija i tako dalje, od bukvalno, ali stvarno bukvalno, gomile klinaca okupljenih u neku neformalnu grupu iz neke močvare kod Lagosa u Nigeriji, do Ministarstva za omladinu i sportu u Južnoafričkoj republici, što je jedno od najjačih ministarstava njihove vlade. Radio sam i na jednom fenomenalnom projektu koji je vrlo specifičan, to je bila lokalizacija tog Microsoftovog kurikuluma za edukaciju ugroženih grupa na pakistanski urdu jezik, gde sam bukvalno nisam imao radno vreme, zato što je
fondacije bilo u Palo Alto u Kalifornije, centar za lokalizaciju Microsofta u Irskoj, još jedna fondacija koja je radila sa nama u Rusiji, negdje blizu Sibira, i plus organizacija lokalna iz Karačija. Dakle, bukvalno mi smo radno vreme. Conference call su bili drugi tu, tako da sad, mislim, da ne dužimo oko toga. Sjajno to je bilo iskustvo, ali ja sam onda tu skontao, ok, ako ću ja tu negde, mislim, meni je bila ideja od uvek, ja hoću da nešto uradim u ovom svetu. Mene to nervira, na primjer, to što ja moram sad da završavam silne neke fakultete, doktorate, ovo, ono da bih ja imao neki tu formalni uticaj u tom svetu. I ja sam tu negde skontao, ok, život je kratak. Ja sad nemam vremena da imam karijere, da imam doktorate, da ovo, ono, ja hoću nešto da radim. I ja sam se tu negde vratio u Srbiju i rekao, ok, ako nešto hoću da radim, hoću da to krene iz Srbije, iz mog malog vilajeta. Tu sam teo da osnovim NGO koji bi promovisao društveno odgovorno poslovanje u Srbiji malim i srednjim preduzećima, jer je to na čemu je zasnovana ekonomija Srbije, u stvari su male i srednje preduzeća, odnosno bi trebalo da budu. Tu sam naletao jedan lep zid, pošto sad ne znam kako u Crnoj Gori, ali u Srbiji sve NGO pare idu kroz par velikih organizacija koje onda te pare dele dole. Sad da bi ti dobio te pare, ti moraš se družiti sa tim ljudima. Ja ih nisam baš poznavao, tako da nisam nešto tu mnogo mogao dobiti. Pa sam rekao, ok, ajde sad ću ja malo da gradim možda te odnose, a za to vreme ću da radim nešto drugo. Bio sam pozvan od opet koleginice sektašice ICE-korke koja je preuzela bila HR u Erste banci, da dođem u HR i da iskoristim svoje IT znanje da postavim knowledge management sistem i procese obuke i razvoja u banci na taj, kao mi ga zovemo, ISEC način, nije mi važno. Tu sam bio neki godinu i pol dana do dve, recimo, u lokalnoj banci, onda sam prešao u ESC grupu da radim sa headquarter LD u Beču, ali sam radio iz Beograda, samo sam puno putovao. Ja sam inače imao, to sam sad nekom rekao, malo primao sam 65 kila, imao sam lepu lipu liniju, onda sam zbog svih tih putovanja života kako tjedno je ostalo grabacio 30 kila, pa sam sad bibite me, sad sam malo fršao u duše. Tu sam opet kao taj neki college dropout, jel da je učestvovao u osnivanju korporativne univerziteta Erste grupe, odnosno Erste School of Banking and Finance, i to je jedno sjajno iskustvo. Sad, zbog čega sve ovo spominjem, u Erste banci upravo sam ja i saznao malo više o konceptu društvenog preduzetništva. Jer Erste banka je započela kao društveno preduzeće pre 200 godina, oni su počeli kao organizacija koja je htela da siromašnim ljudima pruži mogućnost da uđu u finansijske tokove, jer oni nisu imali prilike da uđu u finansijske tokove, pa onda to malo raslo, pa je postala jedna glomazna for profit banka i sad ponovno hoće da se vrate na taj put društvenog preduzetništva, ali tu sam vidio sad zato što su oni jako puno krenuli da ulažu u tu temu. Doveli su čak i Mohameda Yunusa, spomenut ću ga posle, imali smo taj social business tour po celom regionu itd. Ljudi, ja sad hoću u stvari pre nego uđem dublju temu. Ja hoću vas da pitam šta je društveno preduzetništvo za vas, čisto da znam kako da formiram priču. Ne možda niko ne zna šta je društveno preduzetništvo. Ili socijalno, kako ga neko zove. Ja sam ti rekao, svi su položili, da sam nekako... Da, sad neću ništa, da. E, pa sve ti. Dobro. Ako kažemo društvo, ja ću vam dam kako je to, ima hiljadu jedna definicija, bit će i posle, možda biti par nekih definicija, nisam sigurno da imam prezentacija, mislim da će bude par definicija, ali kad kažem društveno, ja tu mislim na kreiranje neke promene u društvu. Dakle, to je na neki način aktivizam. Vi imate ideju, sprovedete je na preduzetnički način u delo i kreirate samim tim, lepa muzika, kreirate samim tim sve kakav vi želite. To je osnova društvenog preduzetništva. Ako ga uporedimo s običnim preduzetništvom, zato što ima uvek jako puno razgovora oko toga šta je preduzetništvo, zašto je društveno preduzetništvo u stvari različito od toga, zato što i preduzetnici
naročito danas u vreme start-upizma, takozvanog, i oni kreiraju te neke svoje proizvode da bi nešto promenili sveta. Mislim, Microsoft nije nastao zato što treba da postanu najprofitabilnija, najveća kompanija na svetu, tako dalje. Ne, on je nastao tako što su hteli da stave mikrokompjuter, mikro-PC, jel da, na svaki sto u celom svetu, time promene sveta, da digitalizuju, da ga ubrzaju, tako dalje. Među vremenu je postao to što je postao, kao i Google, kao i Amazon, kao i Facebook, kao i svi oni koji na kraju postanu ultra-profitabilni, ali su krenuli s tom istom idejom. Ima 1001, i učili ste sigurno na fakultetima razne definicije preduzetništva, možda čak i u srednjim školama, ali eto, recimo da je to delatnost usmerena na pokretanje, organizovanje i inoviranje, poslovanje preduzeća sa osnovnim ciljem stvaranja novog tržišta i ostvarivanja dobra. Zvuči rogobatno, tako i jeste, ja ne volim te definicije, ali to je otprilike to. E sad, društveno, kada pričamo o društvenom preduzetništvu, ja uvek volim da postavim ono čuveno pitanje, what is the business of business? I onda tu ima dva obično sukobljena mišljenja. Jedno je ono čuveno Friedmanovo ili Sloanovo, obojicu i citiraju tom istom, business of business is business. Dakle, ideja biznisa je da se stvori biznis, da se kreira maksimizacija profita za shareholder. I to je mantra koju nam svima, sad već i u srednjim školama, govore i ja se, zbog toga se ja borim protiv formalnog obrazovanja, zato što formalno obrazovanje kreira od nas vojnike, kreira jako finu jednu vojsku, ljudi koji treba da se zaposle posle ove školovanja, da rade svoj životni vek za nekoga tamo, da se bore za maksimizaciju profita shareholdera, to je osnova, to se ne dovodi u pitanje, dakle to nema razloga da razgovaramo o tome, da ne smeš da izazoveš uopšte to, da to ne sme da bude tako, da kao biznis, zašto bih se ja bavio biznisom, ako ne želim da maksimizujem profit. Meni je to glupo i zbog toga meni jako drago, u stvari što nisam proizvod formalnog obrazovanja. Nikola nema tako nego vas. Mislim da više nikada neće pozvati. Sad imate onu drugu. Dakle, nas neki koji pokušamo da izazovemo tu mantru da biznis, koji kažu da biznis nije tako nastao. Mislim, ako se setimo, sad ću tu malo da parafraziram, ali biznis je krenuo jedno nekim zajednicama, u kojima svaka ta neka mini zajednica, neka porodica je proizvodila sve što je potrebno. Znači, šerica, paradajz, njegoški pršut, pivo, šta god, nije važno. E onda su oni skontali, ok, a što bismo mi proizvodili sve, što se ne bismo fokusirali, evo ja ću pravim paradajz, ja ću njeguški, ja ću sir, ja ću mleko, pa će svako od nas da napravi taj proizvod boljim, zato što će se fokusirati na taj proizvod, i onda će mi da delimo i super. Tako nas to trgovina. E onda je biznis, po znacima navoda, nastao kad se jedan setio da, tj. Predviđio da će biti malo hladnija zima, pa je bilo dobro da zadrži malo više te hrane, a možda bi mogo da ako sakrije, da kaže, vidi, rod paradajza nije bio baš dobar ove godine, ja ću sad pola da sakrije, i onda ću se nekom drugom zajednicom još malo zvati, a onda će onda skuplja taj slutu hranu, mislim, ja sad koristim hranu, pa nešto ovdje tako to kreće. I tu negde se pojavi jedan, neko kaže pametan, ja volim da kažem zao, lik koji tu još koristi samo za ličnu korist, i tako je nastojao da je ceo biznis. Ja društvenim preduzetništvom hoću da pošaljem poruku, i zato ga mnogo volim i zato ga stalno promovišem, hoću da pošaljem poruku da biznis mora da se inovira. Ali kada kažem inovira, ne mislim na nešto novo, mislim treba da se vrati tim starim vrednostima. Sad, ne kažem ja da sad mi svi treba da se vratimo na to da treba samo to da proizvodimo koliko nam treba i da kao džoramo ono, ne. Oni koji su pametniji treba da budu bolji, oni koji smišljaju, koji inoviraju, koji kreiraju nove proizvode, treba naravno da budu, da lepše žive, bolje žive, jer će pametniji, logično. Ali ideja sveta gde imamo 1% ili manje, čak 1% ljudi koji drže 99% ili više posto ekonomije u rukama i novca u rukama, nije svijet u kojem ja želim da živim. To jeste svijet u kojem živimo danas, ali nije svijet u kojem želim da živim u budućnosti. Zato ja hoću da se to promeni. Dakle, ta paradigma od maksimizacije profita treba da se promeni i maksimizaciju koristi za društvo. Društveni preduzetnik, dakle, da definišem, pošto ja odem tako u digresiji, pa sam namerno stavio ovaj slajd sebi da bi se vratio na temu. Dakle, imamo s jedne strane nevladine organizacije, NGO-ove, uopšte organizacije civilnog društva, bile formalne ili ne,
koje, oni vide neki izazov u društvu i pokušavaju da ga reše tako što nađu pare negde, neki fondova donacija, države ili važno, i te pare utroše na to. Sad, to je super jedna ideja. Ali u našem društvu na Balkanu, posle svih ovih ratova, 90-ih i sve to, desilo se da su ogroman broj tih organizacija se stvorio i ogroman broj, ogromna količina novca je tu krenula da se vrti. I tu su se pojavili ljudi koji ne poštuju baš to kako treba i oni te proizvode, te projekte, izvinite, prave tako da oni sebi obezbede lepu platu na duže staze. Ne znam da li digitalizuju me, ova organizacija je takva, ali je... sa druge strane imate i te, mislim da je posto toliko organizovano da čak ti funderi, ovde organizacije koje daju donacije, fondove i sve to za kreiranje nekog pravilnog društva, ni oni više ne žele samo da daju novac tim nevladinim organizacijama i uopšte organizacijama u ruke, da oni rade s njima šta hoće, nego oni kreiraju programe što oni hoće da promene. I onda se dešavalo, recimo, dok sam bio u stalnoj konferenciji gradova i opština, ja sam bio angažovan na kreiranju tog nekog sajta i IT podsistema i sve ostalo. Ponestalo je para u jednom trenutku, oni su izvukli pare iz drugog projekta koji se bavi, na primjer, zelenim energijama ili tako nešto. Mislim, stvarno nema veze s mozgom, ali to je više projekata, pa će mi sada prilagodimo to što mi hoće da radimo, ovo nema što hoće. To nije održivo, to hoću da kažem. Takve organizacije najčešće nemaju reporting kakav treba, nema odgovornosti prevelike i tako da. Sad, s druge strane, imaš društvene preduzetnike koje radi isto to, dakle oni nađu izazov u društvu koji hoće da reše. Da li je to, sad u zavisnosti gde ste u svetu, da li je to problem, ne znam, emancipacija žena, da li je to problem Roma, da li je to problem, ne znam, narkomanije, šta god da je problem koji nalaze, ali pokušavaju da ga reše na preduzetnički samoodrživ način, da ne zavise od donacija fondova i svih onih koji hoće nešto da ulože. Dakle, to je ideja, samoodrživost, preduzetnički. Evo daću vam par primjera, tako je možda najbolje. Ste čuli ušte za Muhameda Yunusa? Muhamed Yunus, Nobelovac, koji je dobio Nobelovu nagradu nakon 30 godina rada na razvoju društvenog preduzetništva, njega zovemo i čovekom koji je maltene izmislio društveno preduzetništvo, kako ga znamo danas. On je profesor iz Bangladeša, koji je dobio sjajnu neku, mislim da je Fulbright bila stipendija američka, otišao je tamo, super je sve to završio, naučio puno lepih stvari u Americi, trebalo da bude da ostane profesor na Harvardu, bio neko vreme, onda rekao je, ok, ja imam tu neko znanje, ja hoću se vratiti u moj siromašni Bangladeš, da tamo probam nešto promeniti. Vratio se, pa je malo istraživao šta tu može da se radi, kako može da se radi, bio profesor na univerzitetu, zvali su ga u politiku, lako. I onda ono ću kao da vidim ja kako to funkcioniš u sedma, pošto Bangladeš je tada bio jedna stvarno od najsiromašnijih zemalja na svetu. Otišao je u sela i skontao je zbog čega su oni toliko siromašni. Oni, dakle, muškarac je glava porodice. Ogromna greška u startu. Muškarac je taj koji ide, zarađuje neku kintu, dođe kući, dok dođe kući onda popije prokoc kad je važno šta radi, dođe kući i da 10% zarađenog ženi koja treba porodicu od petoro dece i sve ostalo da hrani od toga. Jer žena je glavna u kući, ona ne izlazi iz kuće, on je taj koji je eksterni tip, on zarađuje pare, a da njoj, ona kao treba stađa s njim. E, oni onda iskonte koliko su to smešne pare koje su njima potrebne. Oni sa dolar ili dva mogu da kupe kravu. Od krave cela porodica možda živi. To je bilo dakle pre 20-30 godina. Ne pričamo o danas. On imao nekih 150 dolara koje je hteo da investira u to i on je otišao u jedno selo i dogovorio se s tim nekim seoskim savjetom, plemenskim savjetom, šta god daje. On će da da novac ženama. Oni ne smeju ženama da uzmu taj novac. Daće im bez bilo kakvih ugovora, nemam pojma, ono pisani da oni moraju da mu vrate, bez kamata, bez nemam pojma što je. Sve bile, postojala mala kamata. Daju mi novac da mogu da kupe tu kravu, ovcu, kozu, šta god oni žele. I da moraju da vrate za neki određeni vremenski period taj novac. I objasnio mi kako, edukovali kako to da rade. Dakle, deo mleka će da ide na decu, za zdravu ishranu i tako dalje. Ostatak mleka ćete ili da proizvodite nešto ili ćete direktno mleko da prodajete na pijaci. Od tog novca, taj deo ćete prošli, deo ćete da ostavljate sa strane da biste mogli da vratite dug.
sve ih je naučio, ispostavilo se da bukvalno 99% para je vraćeno u roku, da bez ikakvog ugovora, bez ičega, da su žene pokazale ogromnu odgovornost. Jer valjda su tada prvi put u životu imale mogućnost da budu odgovorne, a da ih muškarac ne maltretira, jel da? I pokazali su odgovornost. Evo da je on uzeo tu kintu, što zarađeno, dao još malo više, pa je onda doveo ovaj, financijere, našao neku donaciju da, da to krene. Za naredne 20 godina je dotakao direktno ili indirektno oko 20 miliona ljudi u Bangladešu. E sad, šta je on onda uradio? Mislim, on sad je to već, pošto je dobio Nobelovu nagradu za taj koncept, on je, to je baš savršen koncept mikrobankarstva. On je ovaj, sad je postao bajer, jel da pa putuje po svetu i tako ovaj, drži govore i to, inače sjajan bajer, stvarno bio je i u Beogradu. Imam jedno pitanje, je li Kiva bazirana na tom sistemu ili... Ne znam. Kiva je software isto koji funkcioniše, mislim, to je kao SaaS sistem, software as a service, isto mikrokreditna ova institucija koja funkcioniše po tom principu. Čak su sad povezali sa, sa ljudima koji su uticajni na društvenim mrežama preko clouda i tako dalje. Ja sam recimo konkretno, ne znam, pomogao baš u Bangladešu, ja mislim, četiri žene sam dao sam im da kupe krave i to. Nije nemoguće, ako je neka pisao na nativnom sajtu, ovaj, mislim, taj, taj koncept su iskopirali. Mislim da je baš sličan koncept tome, pa on, postavljam da su to uzeli bukvalno, na taj način. Oni imaju sad, inače imaju tu Gramin Lab, se zove njihov NGO koji je u Nemačkoj, čiji je posao isključio da promoviše taj koncept širom sveta, da ga lokalizuje, jer ne može taj koncept da bude isti. I to su sve bukvalno ljudi, baš siromašni kojima treba, ne znam, ono, prosto ti smiješno zvuči, njemu treba kredit 350 eura. Pa da. Znači, ono, pa iskupe se svi po... Znači, on je davao kredite... Eura, 50 i daju, on je davao kredite ženama dolar 2-3. Bukvalno dolar 2-3, jer to je tada bila cena te životinje. To, to je bilo to. I znaš kako su napravili sad, recimo, meni, pošto mi se vraća to sad kao ja sam njemu dao neke pare, u stvari sam to dobio gratis od Klauta, i ja sam to njemu dao. I sad on meni to vraća, ili ta žena mi vraća. I kad mi vrati, on i mene za to što je on to tačno vratio, daju još 25 dolara da dam još nekoj ženi. Znači, vrlo interesantno, ono to tamo se leži, iako ja to ne izmislim, moje pare to je tamo kao neka... Dobro, trebalo bi, mislim da, da je ideja da te pozovu da i neke svoje pare daš. Pa jeste, ima tamo, ali pošto ja znam da je to na Vlakuša, ima tamo pola razumije, daj svoju 3 dolara, 5 dolara, tako dalje, ali je vas... Za noć, ali treba da pričamo o body language-u. Da, ali stvarno, ima, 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 svoje para ako hoćeš da daš, ali ovo je konkretno recimo situacija bila koju sam dobio od Klauta. Da, da, Klauta, da, da, prvi, da, da. Jeste. Znam kako funkcioniše. Super, mislim, nisam, meni takav prvi nije stigao. A zato što nisam bio na otvaranju XY? To je, nisam. Evo, ovo su zdrave zniske. Zvaću vas sledeći put, jer je ne znam. Da se slikaj. Onda je ovaj... Onda su ga pozvali, pošto je sad posto bajan, tako drži govore ovo ono, pozvali su ga i Zadina Zribuka, ista firma, jel da za one koji ne znaju, na njihov ovaj, taj godišnji management meeting, kako se zove, da su pozvali s njim i rekli mu tada je ok, na tom njihovom glavnom bordu, mi hoćemo da uložimo otvaranje nekog društvenog preduzeća, društvenog preduzetništva, negdje u svetu, možda i u Bangladešu, recite nam šta vam treba. I rekao mu, ok, super, evo, naša deca u Bangladešu i ovde sad bismo malo pomogli tim ovaj, kravama i tim programima i to sve, ali vidite, oni, pošto siromašni su jako i nemaju cipel, oni hodaju, deca hodaju bose uglavnom. Sad, pošto tamo ogromne su vrućine i prljavo i tako dalje, veliki broj parazita živi u tim barama, oni ugaze u te bare, sad ima taj neki zaborav se ime tog parazita, ali koji bukvalno kroz kožu na nogama deci uđe, razjede im telo bukvalno i za par meseci dete umre. Ogroma mortalitet dece je tamo. Eko, ok, nama treba da krevete obuću koja će da bude, koji će ta deca, te porodice moći da priušte. Sa druge strane, ta obuća mora da bude eco-friendly, dakle vi ne smete da prljate Bangladeš dodatno, već je dovoljno prljava. I mora da stoji vaš logo na njoj. Ću rekli, ok. On je onda otišao ovaj, kao šetnju po fabrici u Nemačku, nije važno, dok oni sastanče, posle par sati se vratio, oni su mu rekli, ok, hoćemo, super, recite samo koliko treba da koštaju te, ta obuća, koliko to treba da košta i kako treba da izgleda. Želim vam pojma kako treba da izgleda, ja ne znam, ja vaše materijale i to kako funkcioniše, ali treba da košta, pa oko dolar, dolar i po dva na prvi, kao ma daj. Mislim, stvarno, kao da nema šanse, kao ko to može da napravi za te pare, kaže, sve i da možemo da napravimo,
Svate šta to može da učini našem brendu, kao mi prodajemo patike za 100, 150, 200 dolara, a vi nama kažete sad treba da prodajemo Bangladeš uz dolar i da bude naš logo tu i da još promovišemo to, to ste normalni. Kao, tako ili nikako. Dobar dan, gospodine. Tako ili nikako. I oni su onda poslali svojih par dizajnera u Bangladeš da vide kako to funkcioniše, da ispitaju šta njima to stvarno treba i tako. I onda su napravili nešto, to su kao sandale koje prvo slično ono što i mi tu, što mi danas nosimo, mislim sandale ko sandale tako izgledaju, samo su to neki materijala koji se jako brzo razgrađuje u prirodi. Doneli su par tih sandala bili kad su bili u Beogradu i tu izgleda sasvim ok, mislim ja bi to nosio, realno. Još naravno bi bilo par dolara kod nas. Onda su ga zvali iz Parmalata. Rekli je, mi hoćemo nešto da radimo. Hoćemo da radimo ne samo u Bangladešu, hoćemo i u Africi. Ok, super. Nama treba, dakle, deca imaju možda to mleko od tih krava, imaju možda te cipale, patike, šta su, ali i dalje ne unose sve nutritivne vrednosti potrebne za razvoj jednog deteta, za normalan razvoj jednog deteta svakog dana. Dakle, mi hoćemo da vi napravite ono vaše pol mleko malo, sa svim nutritivnim vrednostima u tome da dete može jednom dnevno to da popije i da to bude pristupačno za njih. Sad ne znam koja je cena bila, u svakom slučaju da skratim, oni su uspeli to da urade. I jako važno, i kod dalje da se vi kukaju kod Parmalata, da to ne bude donirano od strane njih, nego da to bude lokalna kompanija koju rade lokalni ljudi i da bude samo održiva. Da oni mogu da žive od toga što prodaju. Nije ideja da to bude donacija ili šta god drugo, nego da to stvarno funkcioniše. Ne treba da donosi ne znam kakav profit u kompanijama, ali treba da sama možda radi, ako ta kompanija se povuče svojim investicijama, da može da nastavi da funkcioniše. Ovo je super stvar na kojoj radi jedan moj drugar, Rumun. On u Beču sedi i radi na kreiranju online tombola. Ali online tombola je koja je malo drugačija. Jer znate kako danas funkcioniš igra na sreću. Uglavnom to kontroliše država. 90% profita ili od 50 do 90 nije ni važno. Ide nazad u državu i oni kažu da ide na programe investicija u socijalu. Ne znam za Crnu Goru, u Srbiji to ide u penzioni fond koji je prazan i puni se iz tih para i to je to. Ovaj dečko je smislio ideju da dođeš na sajt i sad kartica PayPal je važna kako god, kad uplatiš taj neki tiket, biraš i svakih mesec dana se recimo menja par projekata ili par organizacija kojima ti želiš da daš ovaj deo kinte. Ne znam, digitalizuj me social media day, ne znam, ISEC, ne znam, Partizan. I ti biraš kome hoćeš da daš. Vi se zezite Partizanu, treba i par ili dan. Znamo. Jel plaćate? Nema PayPal. Sraži. Može kreditna kartica. Može. Naučit ću te posle, vi ste ne vi. Biraš, dakle, i onda na kraju od cele ukupne sume 10% je održavanje sistema, plate ljudima i sve to što funkcioniše, 40%, 50% su nagrade, 40% se deli po broju ljudi kako su oni birali kad su kupovali tikete, ta količina novca ide tim organizacijama. Sad je njemu najveći u stvari izazov da nađe zemlju i mislim da je našao Maltu za to koja neće previše da oporezuje, nije baš ideja da ti to se uradiš i opet država ti uzme tu kintu, a sve su takve države. Made in Carcere je jedna isto super priča iz Italije. To je, Carcere je, doduša, crnogorci treba da znate italijanci. Božavno, predrasude i to. Dakle, proizvedno zatvori. Ideja je bila par mladih dizajnerki razmišljala o tome kako da pomognu ženama u zatvoru. Sad, imate i po Srbiji, sigurno se i po Crnoj Gori, po zatvorima ima oni programe gde oni rade, ne znam, u pekarama, kopaju, šta već nije važno, bave se nekim društvenim radom, to im je kao deo tog bivstvovanja u zatvoru. E oni smislili, ok, ali šta sad on izađe odatle i pored toga što je pokupio sve to novo znanje kako da i dalje krši zakon, ništa novo nisu naučili u tom zatvoru, niti imaju gde da se vrati jer su žestoko diskriminisani zbog toga. I onda su oni smislili da naučite žene ne samo da šiju, nego i da dizajniraju. I za vreme bivstvovanja u zatvoru, one proizvode taj jedan modni brend koji oni zovu Made in Carcere, prodaju,
van zatvora, jel da, od te pare se njima skupljuju da oni kada izađu iz zatvora, prvo imaju neku kintu sa kojoj mogu da krenu novi život, a onda uz to imaju i know-how i firmu u kojoj mogu da rade. Sjajan koncert koji Milano funkcioniš, ali sad gledaju valjda pa će po celu Italiji da ga devoje. Daj Daj je srpski, srpska firma, to su dve devojke koje su smislile, mislim obe su mlade majke, jel da, iskontrole su da pampers i ostale pelene nisu baš zdrave za bebe, iako su najlakša, ono nisu zdrave za bebe. I on se pita, ok, imamo izazov zbog čega ljudi kupuju pampers, zato što je najlakše, to baciš i daj zdravo. A inače, ne znam da li znate, pored plastičnih kesa, najveći zagađivač na svetu su pelene i ulošci, posle plastičnih kesa. I to je, mislim, stvarno tako, ne lupa. Evo da su oni smislili, ok, ali šta je alternativa tim plastičnim pelenama? Alternativa su ove zavijanje, pranje i sve to što niko u modernom svetu ne želi da radi. Evo da su oni smislili nove pelene koje izgledaju kao pampers, ali koje su od prirodnih materijala i koje se jako lako održavaju, koje samo ubaciš u veš mašinu i to se pere i od bambusa su inače pravljene, zdrave su, čak tako nije ni običan pamuk koji isto kao nije navodno dobar i nema pojma, sad ne razumijem se potpuno temu, ali su napravile od bambusa pelene koje jako lako, koje su jako dobre za bebu. Lice ulice, možda ste i čuli za njih, to je ulični časopis u Beogradu koji prodaju, košta 150 dinara, za njega pišu aktivisti pro bono i uglavnom je o životu na ulici su tekstovi i uopšte o aktivizmu, a prodaju ga deca sa ulice, gde kada ti kupiš 150 dinara, 75 dinara ide njemu u džep, 75 dinara ide za novi broj časopisa, za održavanje svega toga života. Još uvijek nisu skroz profitabilni, oni su vrlo blizu toga, uključili su ne samo deca sa ulice, nego su uključili još nekoliko škola za deca posebnim potrebama koje onda, mislim, uče odgovornosti, to je najvažnije, uče da mogu i sami, da prijatelj sistem govori da su oni ono dno društva, da su oni, da oni nemaju tu šta da traže, da su oni jednostavno tako rođeni i tako dalje, nek uče da ipak mogu nešto sami da zarade i da ako se stvarno potrude i pošteno može se zaradi, ne samo krađom ili kako već. I Mozaik, možda ste čuli za Mozaik, to je bosanska fondacija. Postoje u Sarajevu, Banja Luci i još neko selo koje sam zaboravio ime. Oni su trenutno jedan od najvećih proizvođača meda u Bosni i širit će se vrlo brzo. Krenuli su tako što su, skontali, ok, imaju par nekih sela koje su u pograničnim mestima Republika Srpska Federacija, jel? To mi prvo, svi mladi su otišli iz tih sela, ostali su samo matorci koji nemaju posao, nemaju što da rade, bukvalno to šta okopaju kući od toga žive. A to je šteta, zato što ima toliko okolo stvari koje mogu da rade ti ljudi. Oni su napravili, uložili su neku kintu i napravili su pčelinjake. Jel bi pokrenuli proizvodnju meda u tim selima, gde se desilo nešto sjajno posle nekog vremena, da ne samo da su ti ljudi aktivirali i da se osjećali mnogo bolje i jel da sve to, njihova deca su počela da se vraćaju nakon završenih studija da se bave istim tim biznisom. Krenulo je od meda, sad već imaju plastenike širom Bosne, zapošljavaju ne znam koji broj ljudi, imaju banku za mikrokredite u kojem su samo u prošle godine uložili 1,5 milion eura u male projekte, mikrokrediti bukvalno za poljoprivredu i za pokretanje malih biznisa i tako dalje. Sjajna jedna priča za koju, mislim, nažalost ne zna mnogo ljudi, ali nadam se da će se uskoro malo više pročuti. E sad, kod nas ja uvek, mislim, mogu ja lako uvek da krivim sistem obrazovanja, što nema više ovakvih primjera iz našeg regiona celog. Mislim, malo pa se čuje ko je sad ovi pokreću nešto, oni pokreću nešto, ali najčešće iskreno razlog zbog čega nije je zato što ljudi brkaju tu pojmovu, jer kod nas je taj naziv da je social entrepreneurship, to social se prevodi ili kao socijalno ili kao društveno. Zato kad se prevede u socijalno, to ima pogrešnu konotaciju kod nas. Kad se kaže društveno preduzeće, to opet za nas malo amatorije ima pogrešnu konotaciju, može da ima to jeste kao društveno preduzeće, možeš misliti kolektivizam i sve to, a ono sa druge strane socijalno preduzeće, dakle to su samo ono socijalne grupe, ranjive grupe, njihovo zapošljavanje, to je socijalno zapošljavanje.
pored toga, ja iskreno ne vidim, jer to sad sve ono razlozi i izgovori zbog koje možemo tražiti, ali nema pravog razloga zbog čega nema više ovakvih primjera. Jer ideje nam sigurno nedostaje, dobrih ljudi sigurno nedostaje. U Srbiji samo, sad ja sam pokušao da nađem neke informacije za Crnu Goru, ali mislim da su ovi malo frapantni broj. Razina 120 kancelarija za mlade. Ima i u Crnoj Gori kancelarija za mlade, to znam, ne znam kakvi su ovdje, u Srbiji su polupolitičke institucije gdje se trenira omladina, političke partije u tim gradovima i tako dalje. Negdje rade dobro, ne greši dušu stvarno, negdje rade dobro, ali jako puno njih je politički i to je stvarno nije dobro. Ali kroz te kancelarije za mlade ide ogromna lova od strane države. Stvarno ogromna lova se gura kroz te organizacije i projekte koje oni rade. Kada bi se malo samo to okrenulo samo državnim projektima, to je bilo sjajno. Imate 17.000 nevladinih organizacija, ili kako ih danas zovemo, organizacije civilnog društva, jer sve su to, mislim, tu su sva udruženja građana u Srbiji. I tu su i verske zajednice, i ovakve, i onakve političke partije, svi su tako registrovani. Ali, to je ništa političke partije lažno. 17.000 organizacija u kojima je, ovo su zvanične statistike po istraživanjima u Srbiji, 4200 full-time zaposlenih, 4500 honoraraca, 150.000 volontera. 150.000 volontera, to je vojska. Znači, daj mi 150.000 volontera, krenut ću od Subotice i ono, peške ćemo, idemo da sve farbamo, krećemo, ne pojmo ništa drugo, ulepšat ćemo Srbiju i očistit ćemo 150.000 ljudi, šta rade oni, gde je? Mislim, razumem ja da je neko volonter, ono više organizacije, pa tu ima kvala. Neka bude 100.000 volontera, šta rade? Dakle, problem je... Studiraju. Problem je u lošem menadžmentu. Problem je u lošem menadžmentu, u lošem projektu, u lošoj ideji kuda to ide. Jer oni su, sad, pod volonterom se, na primjer, imate dosta tih organizacija koje sad kao, evo, one se bave, ne znam, razvojem kulture u Srbiji. Super, drago mi je. Šta rade? Naprave flash mob i uzmu 20.000 euro od nekoga, zato što je to lepo vidljivo na televiziji itd. Sad lepo vidljivo, ali nema ništa dalje od toga, nema samodrživosti, nema ništa. Mi smo, inače, toga nema prezentacije, izbacio sam zato što još uvijek nismo dobili licencu, pa da mi ne prave probleme. Radimo na tome da otvorimo hub u Beogradu. Hub je internacionalna fašiza, pogledat ćete na netu t-hub.net. koji je co-working space za razvoj društvenog preduzetništva. Sad, radiš na nečemu, ne znam, 2-3 godine, pokušaš nešto da uradiš, mi zatvaraš, nije važno. Ne ide ti ako nisi politički aktivan. Hoćeš nešto da uradiš što je samo održivo, odeš da ti ti, aha, dobro, šta mi imamo od toga? Kao pa imate nešto novo će se napravi, nešto sjajno će se napravi, ali ovo. Pa da, znaš, ali mi u našim programima trenutno nemamo lovu za to. Dobro, okej. Onda ta ista organizacija koju si kontaktirao za pomoć, da lovu za vrlo sličan projekat nekada. Onda samo su oni prihvatili da napišu report kakav njima odgovore. Kažem, problem najveći kod promjene u našem društvu, a društveno preduzetništvo je po meni najbolji način da se to uradi, zato što je samo održivo, je to što sve ide, sve se šalje u jednom pogrešnom smeru, koji nije održiv. Mislim, primetite koliko puta govorim održiv, održiv. Jel? Često kažu da je pravni okvir ovaj izazov. Sve trenutno sad u Srbiji borimo za zakon o socijalnom preduzetništvu, koji će da bude, mislim, socijalni ga zove socijalni, pa zato da da ne kažem zakon o društvu, nije. Mi se 5 godina borimo. Jel? Sjajno. I toga sam stigli. Nije dobro. Oni vidiš u šta je socijalno preduzetništvo. Da. Vidio sam par, inače, googlao sam malo pa sam video na par sajtova, vidio sam da je bilo par okruglih stolova o terminima socijalnog preduzetništva. Vrlo slično ih definišete kao i zakon koji treba da bude usvojen u Srbiji, koji kaže da je to zapošljavanje ranjivih grupa, ugroženih grupa, aktiviranje njihovo i ništa dalje od toga. To je pogrešno. Jer to onda ograničava društveno preduzetništvo u sektor socijale, a to je pogrešno. Prvo je već kad ste se branili, preduzećima da ostvaruju profit. Da. U Srbiji su napravili to malo drugačije. Profit može, ali 50% profita uplaćaš u državni fond koji oni raspoređuju negdje. Savršeno. A da bi bio... Zašto mora da postoje ušte posebnik? Zašto ne može da ide po zakonu? To je moja poenta odlična. Ne treba.
zakon da bude. Treba, ono što je potrebno društvenim preduzetnicima je da kada oni krenu, jer to je odlično i bit će sad tu za finansiranje, društveni preduzetnici koriste da je takozvani blended financing system. Često društveni preduzetnici kada pokreću nešto, oni traže donaciju iz nekog projekta i onda to čine samoodrživim i nastave da rade kao preduzeće. Izazov je što to je jedino što treba da se promeni. Da kod društvenog preduzeća ti možda ga registruješ kao NGO, možda ga registruješ kao DOO ili preduzetnička radnja, nije važno. Ako si DOO preduzetnička radnja, ne možeš da dobiješ donaciju. Ako si NGO, ne smiješ da ostvariš profit. To je smiješ tvoja ćerka firma i tako da je tako se ona... Kod nas je zakon drugačiji za NGO. Znači, do određenog iznosa se smatra, kad bi 4000 eura prodao, evo, pojmo da prelazi u prirodu. Ali smije da se baviš biznisom, smije da prodaje nešto. Do 4000. Da, u Srbiji NGO-vi ne smije da prodaju, smije da se bavi biznisom. Da, nakon toga sam, vidio je standardna registracija kod nas, ne vidim našto je postojao posebni zakon. Super, ja inače, ja sam inače protiv toga. Sa sve tiče potrošen ogroman novac za ovih 5 godina, da se ne vladi na ovaj zajedno bavi na pisanje zakona, koji je uopšte ne poznao, jedino odrešenje. E, a kako se kod nas to, kako krenula inicijativa, mi inače nismo hteli uopšte zakon, ne treba nam zakon, imamo samo kako svim preduzetnicima, tako i nama, sve je to ok, ali onda su skontali da je to sad buzzword. I veliki broj EU projekata ima svoje linije koje se pominju ta tema, i onda to je, inače, prošle godine je bila godina kooperativa koje su kao po definiciji društvena preduzeća i tako dalje. E, onda su oni skontili, sad ćemo mi, kod nas su to ovi matorci, ovi pupsovci, penzioneri, oni će sad da naprave taj zakon. Koalicijom i sporazumom su se dogovorili da to mora da bude usvojeno ako hoće da bude u koaliciji. I oni su napisali to nešto što je stvarno, mislim, katastrofa. Oni koji prate moj blog videli su koliko sam bileno u tom pitanju, imali smo i to javno slušanje u Skupštini, pa smo se svađali sa njima, vidjet ćemo šta će od toga da bude. Oni su napravili sistem, dakle, taj najstariji naš, iz dinastije Petrović, je krenuo u kreiranju tog zakona, njegov mlađi sin, njegov sin koji vodi socijalu u gradu Beogradu, pravi sistem tako da njegov sistem trenira te ljude iz tog fonda koje će te pare da idu, mislim, zatvoren jedan sistem prave koji je njima super i koji sad, da se, mislim, ne lažemo, sve te ugrožene grupe treba aktivirati i treba država da da neku vrstu subvencija za zapošljavanje ljudi iz ugrožene grupe, jer ogroman broj društvenih preduzeća stvarno zapošljava ljudi iz ugrožene grupe, ali nema što da bude osnova, nema što da bude, mislim, u Srbiji po tom zakonu možeš da budeš registrovan kao socijalno preduzeće samo ako 80% ljudi iz tih ranjivih grupa. To su žene preko 55 godina koje su izgubile posao, to su osobe s invaliditetom, to su sad na kojem ima tako nekoliko tih grupa koje se vode kao socijalne kategorije. Tu se gubi poenta, zato što opet se vraćam na ono. Društveno preduzetništvo hoće da promeni svet, hoće da promeni onu paradigmu iz maksimizacije profita u maksimizaciju koristi za društvo. Dakle, prepoznamo izazov u društvu, rešimo ga preduzetnički samoodrživo. To je ideja, nije ideja samo da se rešavaju socijalna pitanja. Ovo je, kažem, najlepši deo i sad o tome, drago mi je što drugi Vulić nije tu, on bi sad izazvao sve ovo raznim kapitalističkim idejama i tako dalje. Ali ja ovo stvarno ne govorim slučaj, ovo je moj osjećaj, zato što istražujem malo na temu, stalno čitam, pratim i sve to. I gledam kako velike kompanije, kako su počele da razmišljaju, jer mi živimo u doba interneta i to je jako lepo. I mnogo smo samim tim edukovaniji i informisaniji, ako ništa drugo. Sad imate, na primjer, ja radio sam u SC grupi pa znam taj odličan primjer, ono mađarska ekonomija kad je za malo pala, odnosno finansijski sistem i sve to, zbog onih kredita švajcarskih u Švajcarcima, ovih hipotekarnih kredita, jel da? Kad su uvaljivali, sve banke su uvaljivale bakicama od 80 godina kredite na 30 godina da stane, mislim, to je ona katastrofa. Bilo u Švajcarcima, zato što su znali šta će se desiti, da će moći tu da... Problem sa tim je, to je rekao sjajno CEO Erste Grupe Andreas Dreyker, kaže, ovo se sada desilo i više nikada u istoriji. Mi nećemo moći ovako nešto više nikada da uradimo. Iz prostog razloga što svaki put sad, kad se čuje negde da se nešto dešava u nekom sistemu, u nekoj banci, nešto ovako glupo, ljudi će to vrlo brzo saznati. Facebook je mnogo moćan alat.
I sve te velike firme se plaše toga. Pogledajte Argenta šta je uradila sa onim domaćice potvrđuju i tako dalje. Stavili fotke žena koje su fotke sa sajtova, ono kupili su fotke da kliniču stvarno te žene. To se tako lako otkrije danas, to ne smije da rade. Ja sad, mislim, generalno nije da jedem nešto mnogo poštetno, ali predlužim prodavnicu, vidim Argenta, ono, dođe mi, da ću da kupim drugu, ćemo da ne znam, ono, iako ne želim da kupim uopšte, jer mi stvarno, jel da. Ceo biznis sektor se menja u pravcu principa. Sad ne kažem ja, niti treba da se sve promeni, da svi postanemo neko kolektivističko društvo koje radi, ono, mislim, to je komunizam probao, nije radilo očigledno, niti treba tako da bude. Ali ideja gde te velike firme kapiraju da oni ne mogu, ne znam, Microsoft ne može da zaradi milijarde u ofenzivi. Barem ne pre nego kreira to tržište. Zato Microsoft pametno investira tamo, to je bio moj posao tamo, da investira u edukaciju tih ljudi koji će da nauče da rade na računaru, naučit će, učili smo ih i engleski, francuski, španski itd. jezike, oni će nešto da rade. Kad oni budu zarađivali da mogu da kupe software, kupit će Microsoft, vjerovatno. Mislim, velike su šanse, sad ima i drugih velikih proizvođača, ali ogromne su šanse da će Microsoft da bude prvi tu koji će im uvali laptop sa njihovim softverom, jel? To je ideja. I velike firme i treba tako da razmišljaju. Adidas, Reebok, mi nikad ne bi prodali ništa u Bangladešu da nije ovo. Ali oni su shvatili, ok, naša uloga je da nešto promenimo u ovom svetu, nije uloga samo zarađujemo pare. Sad mi možemo zarađujemo u Evropi, gde su ovce koje vole da kupuju patike od 120 eura, nemam pojma, mislim, Balkan idealno je na tle za to, i po Americi i tako dalje. Ali hajde da to nešto iskoristimo negde drugo. Zato mislim da se sve češće i mi očekujemo, ja ne znam sad za vas, ali ja sam došao u to neko stanje kada ja sad očekujem od njih da tako nešto urade. Ja biram, kada mogu da izaberem proizvod, ja biram proizvod kompanije koja je društveno odgovorna. Ta društvena odgovornost prelazi u te samoodržive koncepte, ne samo donacije i tako dalje. Ja opet sad, ne znam vas, niti vas pozivam na bojkot ili bilo što drugo, ali kad sam vidio onaj video gde bivši CEO Nestlea priča da ona voda treba da pređe u ruke privatnika, da treba bude proizvod kao bilo što drugo i da je njegova uloga kao CEO, njegova društvena odgovornost, da oni budu visoko profitabilni zato što tako jedino imaju, imam pojma šta sve, ja od tada ne kupujem Nestle proizvode, jednostavno mogu da biram, imam druge proizvode, što bi kupio njih kad znam da tako razmišljam, ne zanima me to. Zašto onda misliš? Šta zašto mislim? Ovo, što se to gura? Da se menja, pa gura, zato što to je... Ko je glavni pokretač toga? Društvena odgovornost. Ali društveno preduzetništvo je za velike kompanije nova vrsta društvene odgovornosti. Jer sad, opet, i radio sam u par velikih firmi, oni kada daju jako mali broj firmi koji sada odrede samo, ne znam, oni će 10, 20, 30 hiljada eura ove godine da daju organizacijima ili samo podel. Ne, oni traže sada da vide šta dobijaju za taj novac. Dakle, ako su dale pare, ne znam, ISEC-u, oni hoće da vide šta su dobili od toga. Dakle, oni su dali za određeni program i hoće da vide šta je to. I uvek će da bude takvih vrsta donacija. Ali ono što ja kažem je da sve više će da daju novac za samoodržive koncepte. Sad mi smo razgovarali, pričamo o osnivanju huba u Beogradu i tako dalje, pričamo sad o konceptima kako možemo da se finansiramo. Jer ideja huba je da prodajemo vreme provedeno u tom coworking space-u i to je, dakle, cijela ta zajednica i sve to. Sad, ne mogu svi da plate. To će bude vrlo jeftino. Između 50 i 100 eura mesečno za full access, svemu, internet, struja, voda, kafa, šta god već. Ali opet ne mogu svi to. Neki koji su završili sad studije, zato što su ih ovi na fakultetu maltretirali da previše uče, nisu imali vremena da idu na prakse i tako dalje. Ono, nemaju radnog iskustva, nemaju posao, nemaju kintu, mi hoćemo da ih pustimo tu. E onda mi kažemo velikim firmama, što vi ne biste deo tog novca od 20, 30, 50, 100 hiljada eura koje dajete godišnje, uložili u te klinice. I rekli, oni će sad da osnivaju neko socijalno društveno preduzeće, što vi ne biste platili da godinu dana imaju pristup tome, ništa više od toga. Dakle, ne dajte im pare da putuju, da odnome, ne, ulažete u njihov radni prostor. I mnogima se to svidio. Mnogima, ja zato mislim da će to da ide u tom smeru. Izvinjam se, izvinjam, bilo je interesantno, malo prešto ste rekli, da nećete uzimati, ne ste od proizvoda da imate sad izbor. Koliko mislite da je zapravo koncept društvenog preduzetništva samo dio PR-a i marketinga? Nije, baš zato što je, lako je kada CSR može često bude marketing. I naročito kod nas vrlo često jeste marketing.
imate ono recimo koje je super bila ideja ona komercijalne banke u Beogradu kada izdaju oni plaćali su prostor ovaj na televiziji za reklame i taj prostor su ustupale organizacijama da se one promovišu. I to je bila sjajna ideja, sjajna CSR ideja koja je promovišu. Da nije bilo toliko na sve strane, ti zaboraviš da je ta ideja, zato što je na početku i na kraju na sve strane komercijalna banka, komercijalna banka, komercijalna banka, i da baš bilo ono. Sad, to je lako iskoristiti kao marketing. Ovo nije, zato što ti uložiš u nešto i to je nešto živi posle. Ti ne zavisi od tebe. Dakle, ti uložiš u... Samodrživost, vam samodrživost koju pominjam već koliko puta. To živi samo od sebe. Ti si uložiš, samo je pitanje da li ćeš ti insistirati, sad opet može to da bude marketing, da ti brandiraš tu osobu koja će dođe u hub da nosi sve vreme, ne znam, digitalizuju me majice, digitalizuju me ja, loze. Postoji jedna bitna stvar, mislim, to je taj zakon reciprocitete, razumiju, postoji određena vjerojatnoća da će veliki broj ljudi to odgraditi, tako na ovaj ili na onaj način. To je istina, ali to je... To je čista psihologija, razumiješ, to je ti daš sad, pa i za Microsoft i za koju hoćeš kompaniju, znači ti ulažeš to što očekuješ da u određenom vremenskom periodu u budućnosti će vladati taj zakon reciprocitete i da će ti se to na neki način vratiti kroz vuljnu osobu. Dovoljno je čak i jedna osoba od tih da uspije da ti vrati to, ti si ispunio neku svoju. Ali znaš šta je isto, sve češće, makar velike kompanije, sve češće forsiraju te svoje vizije, misije, razne tagline-ove koje oni promovišu itd. I sve češće povezuju svoj CSR sa tim tagline-om u stvari. I sad ti imaš, oni imaju programe koje recimo, ne znam, Merska grupa investira u kulturu, razvoj ljudi, nemam pojma, ovaj, mladi i Evropa. Mislim, da, kultura, mladi i Evropa, mislim da su to ta tri tagline-a koje ne koriste. I oni ulažu sve svoje CSR u te programe, u program koji se bave time. I mislim, oni sad to malo profesionalizuju ako to radi eksterna fondacija za njih odabir da ne bi bilo mutljavina i tako dalje, ali oni hoće da se vežu za nešto što oni govore da rade. Dakle, ako Microsoft kaže mi digitalizujemo sve, promovišemo ovo, ono, nema pojma, da njih je logično da će oni da uložu edukaciju dece da se bave IT-em širom ovaj, sve, tamo gde to nije još uvek moguće koliko toliko, jel? Samo izvini još jednu stvar kad smo dogovarali ko će da dođe, samo što ljudi je zeli, to je ta reč, mi smo pokoje se pijeli. Aha, jel? Da. Hvala. Kad smo toga, to su ti crveno bijeli slajdovi. Provocira. To ti pokazuje samo koliko sam ja. Kako si širok, tvoj. Ti će ima para. Pamtim, pamtim. Ja ću ovde da završim. I radije bih da nastavimo da razgovaramo o tome, nego da ja pričam samo održivost, da nastavim. Hvala vam puno, nadam se da sam bar malo odgovorio očekivanjima. Hvala na pozivu to. Što se mene tiče, ja ostajem, moji kontakti su ovaj, tu, gdje osnovni je Twitter, ovo ostalo ću sve da nađete na About Me. Ja sam otvoren za sve ideje. Koliko znam, ne postoji još uvek ova ideja, to je inicijativa za otvaranje huba u Crnoj Gori, postoji u Podgori, ideje, svaka. Nema inicijativa. Ima inicijativa, ali nema vremena, to je tako. Aha, dobro. Ja sam rad da pomogne da podelim sve svoje iskustvo i sve ostalo. Iskoristit će. To. To je to. Hvala vam. Ako imate pitanja, ako ne, da pređemo na neki after. Imam odna revija u Mitiću. A može, pazi, može svuda, ali ja mislim da kod nas možda bude jako dobro. Baš zato što stara Jugoslavija je imala tu notu društvene odgovornosti u svim sferama života. Dakle, bilo je normalno javim društvenim preduzećima da daju, da ulažu u sport, u mlade talente i tako dalje. Dakle, imamo naviku da dajemo. E sad je ovde samo najveći izazov je u stvari to brkanje pojmova. To da ti kad kažeš firmi je, mi smo društveno socijalno preduzeće, da ti oni kažu, aha, vi zapošljavate neke osobe s invaliditetom i ono, kao nije, mi hoćemo nešto da radimo. Sad, neke od
ne znam, Strawberry Energy, čuli ste za Strawberry Energy, oni su klasičan social business. Oni prave, oni prave one, mislim sad ne znam da li svi znate, oni se bave zelenom energijom, ali njihov najpoznatiji proizvod je ono Strawberry drvo, odnosno oni punjači koje širom Srbije postavljaju, punjači za mobilne telefone koji se napajaju solarnom energijom. I oni tako samo pokazuju kao proof of concept šta rade, a planiraju još brdo stvari. Ali oni planiraju sve to da bi nekako pomogli društvu. Ne da bi oni sad napravili najbolji proizvod solarne energije i zaradili milijarde ili ne znam šta već. Nego uvek tako razmišljaju da njihov sledeći proizvod bude nešto što možda nam pomogne u svakodnevnom životu. Takva organizacija po ovim zakonima, kako je sabran, nije prepoznata kao nešto što možda da pomoći. Ali opet, sa druge strane, firme baš zbog tog duha koji postoji još iz vremena stare Jugoslavije hoće da im pomogu. I onda ulažu, onda kažu, evo mi ćemo da platimo jedno to drvo da se postavi na Zvezdari, u Nišu, u Subotici, nema pojma. I na taj način im pomogu, da se ne daju im kintu, nego im kupe taj njihov proizvod da se to postavi negde, nema pojma. I to se nešto kao sitno brendira, ali to niko i ne vidi ko je platio to da. Mislim da nije, kultura kod nas nije problem, više problem lingvistički, nažalost. Ja ne mogu da se u potpunosti složim sa tobom. Mislim da postoji još jedan drugi problem koji se nadovezuje na taj tvoj stav. A to je da nam kintu ne daju zato što znaju šta smo radili u prethodnom periodu sa tom kintom. Pa je onda mnogo bolje da nam daju gotov proizvod, nadajući se da ćemo ga iskoristiti kako treba. Znači, to je definitivno... Ima i toga, verovatno. Ima i toga, verovatno. Sad, opet, znaš, zavisi, opet. Kažem, u Srbiji ima 17.000 organizacija koje su registrovane kao udruženja građana. Neka bude da je 10.000 od njih stvarno NGO. To nije održivo, jednostavno. I organizacije, plus što se fondacije i donatori povlače iz Srbije, okej, sad će da stižu neki EU fondovi. Da, daju taj datum. Mislim, ako se ikad pojavi taj datum, bit će valjda ti neki fondova, pa će to ne se dešava, ali opet će to da budu profesionalni NGO-vi koji imaju ljude. Mi ih zovemo i vi isto, verovatno, EU ekspertima koji znaju kako da pišu reporting i to sve. Ali 10.000 NGO, to mi je održivo. A to jako veliki broj njih su male organizacije, dvoje, troje, petoro ljudi iz malih mesta koji bi nešto promene, ali nemoj sad kako. E mi polako sad promolišemo to, držimo takve predavanje, radionice. Ja sam pitao inače, mislim, generalno smo i mogli, pošto nije veliki broj ljudi, mogli smo radionicu da napravimo. Sjajna radionica koja traje do duše 2-3-4 sata. Generisanje ideja u par sati za društvo preduzeće i nevjerovatno radili sa osnovcima, srednjoškolcima ili matorcima, isti je đavo, uvek su ideje fenomenalne se napravili za samo par sati. Sad si dobro zinteresovao ljudi, ima ovdje ljudi koji ćete pozvati ponovno u Bacu. Ja uvek spreman. Samo što već put da budem pametniji, pa ću da kažem može, ali i u budu. Treba, što bliže aerodromu, to bolje.